Prodaju se grabova ili neka druga drva. Ajmo zvat, hladno je. Dobar dan. Dobar dan. Jel može drva što prije? A za kamo? Di ste vi? Matulje. Ja sam na Iloviku. Kamo na? Ilovik. Ilovik? Da. Ajoj. 50 metara bi mi trebalo. To je na otok, kada je to? Ne. To je tu selo ispod Krasice. Aha, ispod Krasice? Da. Ilovik se zove? Da. A nikad čuo za to. To vam je sad od nedavno, pred mjesec dana vam je to novo selo. Kako je novo selo? Ide vam Škrljevo, Ilovik, Krasice. A ne, to ne znam. Kako, 50 metara drva vam treba? Da. A čujte kad malo ovaj snijeg posaje to. Ne, ali meni bi trebalo danas. A ne, danas nikako. Ali smrznut ćemo se, ja i moja stara majka. A ja, ne moremo danas, on je snijeg. Ali ćete nas imat na duši. A? Čete nas na duši imat. A čujte, sad ću vam ja vam ne moram pomoći. Ali mi se smrzavamo, gospodine, moja stara majka. Evo, gledam ju, ja ju gledam sad, ona se trese od hladnoći. Aha, dobro, Ilovik. Ilovik. Šta Ilovik? Ilovik. Šta Ilovik? Šta ste... Je to Ilovik ili Ilovik? U čemu vi pričate, ste poludili? Ne, je Ilovik ili Ilovik? Ilovik. A, Ilovik, ja sam mislio da je Jelovik. Jelovnik? Jelovnik, da, to je još bolje. Čete doć? Pa doću, da. E, super. Kad okopni. Evo, moja stara majka vam je zahvalna. Biće. Odmah je živnula, uhvatila reket i igra tenis. Čuvaj ti svoju staru majku, čuvaj. Kad dolaziš? Ajde.